Jebote, bre. Evo, evo parte, ljudi, upajte na Discord, moderatori, dajte link Discorda, kako se zove, i polako, slobodno ubacujte učesnike, znači treba nam... Pečurka i dalje nije tu, tako da će... Kenja, kaže Kenja. Kenja mu se ja usta, brate. A, u svakom slučaju, znači ima nas troje, znači 7 učesnika ubacite slobodno u poziv. 7 koma. 7 učesnika, da damo što veću šansu ljudima da osvoje lovu. Elem, prvi TikTok, no lifer, najsmešniji, da, najsmešniji moment je, ali Tera neće ceo da puštam, nego drugi, ja mislim po redovi, ono, kad sam ga čuo, Tera preplakao za majke. Dobro, čekaj. Sisaj kurac, majku ti jebem, učanu kuvu dolju, mršu kuvu, mrnu mršu te nakazo, tu je language nula, understand 100%. Te ustate. Look what devil oh. Has do. E, ovo je pečurka, bukao. Ovo je pečurka koji igra horror igre, brad. Ja sam opet upao turnir kod Baki. Opet si upao, izbaci ga, to je ovaj vidjer je već bio, to je onaj ludak što priča sam sa sobom kad uđe. Dobro. I 7 minuti koji ubaciš. Hoću. Look what devil... Pohvalio si izletao. Slušaj šta, kako čita engleski, kao pečurka. Ustate. Look what devil has do. Ovo je look what devil has do. Ele! Ko dolazi do tog sajata koji glasi, nikad nemoj da izgubiš... Ovo je edit, burez! Dobar ti, čio ti bre. Neću da komentariš ovo. Pustim edit da vide ljudi zapravo... Ja zaboravio koliko sam ja zapravo dobar čovjek. Kad sam pogledao ovaj edit sam bio u zonu, da, stvarno sam predobar čovjek. Ako zaboraviš taj deo sebe, tu dobrotu koju pružaš ljudima, pomoć, kad postaneš u neku ruku sluga ljudima, da ih zabavljaš, da im pomogneš materijalno, kako god, nije bitno, ali da pomažeš, da služiš. Ako izgubiš taj deo sebe, ti si onda ko, ljuštura, ljuska, samo eto kao, da li si čovjek? A moram vas da pitam, ljudi. A pogledaj. Što ste mene pratili dok sam ja izgledao ovako? Veručice, brate, imaš ruke kao ono... Ona iz Auschwitza. Ja moram da vas pitam što ste vi mene pratili dok sam ja izgledao ovako. Mnogo me zanima, majke mi. Jebi ga, tad si imao dušu, brate. Da služiš. Ako izgubiš taj deo sebe, ti si onda ko? Ljuštura, ljuska, samo eto kao. Da li si čovjek? Soneti tonu hrane za pse i odnećemo mu milion dinara! Hvala ti na svemu, hvala što si uz mene. Ovo je za tebe, volim te brat puno. Automobil koji ćeš moći da koristiš svaki dan, u kojem ćeš moći da uživaš, koji je lep i moći. Naravno, znači ovo 100.000 dinara i 170 evra, nešto tako. Ovo je za vas i stvarno se nadam da će... Nekog se je dobar čovjek u sve. Hvala sad za ovo. Plavio si ti, delci ima, brate. A čekaj. Milion dinara za vas od mene i Vojaža i naravno moja publika koja prati ovo i 1000 evra za vas. Nemoj molim. 4000 evra. A vidi ga ukraden sat. 4000 evra za vas, da. Imate da se snađete dok ne stanete na noge i sve ostalo. A vidi, Dex Rakvaz je popravio, ej. Što me dolazi do tog savjeta koji glasi... Koji sam ja kralj, majke mi. Elem! Da ne bude samo da kunemo žene, imamo sada i ispovesti muškaraca. Što nisi dao starom baki da jede? Bukalo ne, njega nisam nešto gotivio, baš je bio dečko ono, retard. Znaš. Tako da, kaže ovako. Zar se ni malo ne plaši? Danas sam mazio devojku po leđima i pisao imena devojaka sa kojima sam je prevario. Baš je uživala. Dobro. Kako se zove? Prozivamo realno žene koje su kurve i koje su ovo, ali sad ćemo da osuđujemo muškarce koji su kurve! Ali majke mi jeziva, ovo je stvarno šok bomba, te vrat, ove likove stvarno treba ugaziti, realno. A kako se zove, mislim, ako varaš, varaj, ali nemoj da pišeš imena na leđa, ono, what the fuck, razumeš? Elem, dalje. Sinoć sam imao s*** komšinicom dok je moja žena njenom sinu objašnjavala matematiku. E sad to njenom sinu vratu, naš, kao on je očuh, jel? To tako pretpostavljam da se to odvijelo. Ali opet šok bomba. Kao mogu da razumijem zato što nije njegov sin, znaš ga?
ne branimo, ne branimo, osuđujemo ljudi, jel osuđujemo? Dobro, brate, pitanje je što bi njegova žena radila da on objašnjava matematiku komšinicima svima. Uuu, bravo, bravo, što je najveće dobro pitanje, redovni. Ti uvijek postavljaš prava pitanja, brate, ono što treba. Time se bavim, brate. Bravo, bravo, dalje. Volim moju devojku, ali svaki put kada se pozdravim sa njenom najboljom drugaricom, poljubim mu se na kvarno. E, ovaj moment mi je stvarno šok bomba. Kako ono si sa devojkom i dopuštaš da njena drugarica bude njen najgori neprijatelj i da joj to ne kažeš, razumeš, ono, i ti, još ti učestvuješ u tome da njena drugarica bude tera, meni je ovo šok bomba, nisi kao, razumem ja, to je onaj kao neki fetišarski moment gde kao juriš drugaricu, razumeš, ovo ono, sve to stoji, ali te bra, meni je ovo malo slom, iskreno, ja sam ono HC, ali ovo je, brate, baš ono slom života, brate, ali da... To ima, dobro vam i osuđujem. Ljudi, jel, dobro vam ili osuđujemo? Osuđujem. Ja osuđujem. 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 Ja moram reći da osuđujem. Izvinite. Supruga spava pored mene, a ja na Facebook gledam slike druge žene koju nikada nisam susreo u životu. Ali osjećam se kao da je poznajem cijeli život. Mislim da sam se zaljubio kao pubertetlija. Već mu je problem što supruga spava pored njega. Ne, ovo je isto slom, te vrali, ozbiljan, ozbiljan slom. Mi samo ovo što je, ali Tijana je malo slomila što je napisala, momci, ne budite ovoliko jadni. A žene šta rade? Šta je biše bilo u ispovestima žena? Šta je ono biše bilo? Gutam spermu i onda ljubim muža. Ajde, molim te, buraz. Ajde, polako, ono. Devojke, ne budite toliko jadne. Ne, naravno, i jadne su i devojke i muškarci koji rade ovakve stvari. Nemamo. Ljudi, osuđujemo! Osuđujemo. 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 Sa ženom mi ne uspeva da zatrudni i zato sam počeo da svršavam u ljubavnicu sa posla. Ako ljubavnica zatrudni, ostavit ću ženu. Ako žena zatrudni, ostavit ću... Dobro, ovaj čovjek zna prioritete. Ovaj čovjek ima silofa na cepanja. On ima, tebra, on zna šta hoće. Dete, pa to ti je, bat. Tebra, zna šta hoće, tebra, to je ono naš. Ljudi, jel ovo osuđe? Ali fora, ako ne zatrudni ni jedna, onda je problem u njemu. Šta ćemo onda? Pa onda mora da nađe treću. Onda će morati njega za mene. Onda ne krene da svršava u psa. U kera nekog, da. Užas. Užas, ne, dobra taktika, majke, ovo je respekt. Uvijek ima rezervu, znaš. Pre 3 mjeseca moja žena je rodila bliznakinje. Ozbiljno razmišljam da je ostavim jer sam teo muško dete, a ovako brukam porodicu. What the fuck? Ovo je hardcore debilana, te bra. Meni je ovo smešno koliko je bolesno, te bra. Majke, koliko moraš da budeš spaljen da pišeš ovakve stvari. Da ovako nešto pomisliš. Te bra, dobiješ dvoje dece i kao, ma, ipak, znaš, ono, bez veze, nije muškog. Kao šta je, muško ili abortus? Da. Kao, znaš. Jel? Imam devojku, ozbiljna veza, planiramo venčanje, a spavam sa njenom sestrom. ISKR, ovo je respekt. Znaš kao? Šalis. Ne. Sestru na lomaču, otprilike, bukvalno, ono... Aj, drugarica, razumem, znaš, niste u krvnom srodstvu. Ali te vrati, da ti sestra... Glaba kurac koji... Bože. Ne. Osuđujem ili odobravam? Ja malo osuđujem, moram priznati. Mislim, double već što je smuvao i sestru, ali osuđujem. Da. I sjest ostaje u familiji na kraju dana, a? Možda je sestra bliznakinja pa pobrka. Bravo, što je najče, to nismo uzeli obzir. Možda. E. Jel časa sestra? To je isto dobro pitanje. Nije dobro napisao ispovest. Govorili, brate. Ipak malo osuđujem. Devojka mi je p***s da poludit će kad sazna. Okej, ovaj pokazuje klipove drugarima, verovatno. Iba, ovo je... Užas. AAAA! Da, to je slom. Ja recimo sav kontent ono ne delim, ja volim da zadržim za sebe. Razumeš, ono... Medicinska sestra. Da. Ne, a što je najjače jeste, iskreno one ženske ispovesti su mi gore, brate. Ovi muški su nekako ono, vanila. Meni je sve ovo vanila. Jeste jadno, ali nije hardcore. Žene su baš hardcore. Žene su nekako zlobni od muškaraca po pitanju tih stvari, jel da? Nekako baš su ono HC, brate. Ne sam. Ali ono što znam! Dobro je. Elem. Ajmo, momici, jel smo spremni? Ooo, kakav toner smo vam spremili.
Ja sam sve čekam ovde. Bukvalno da mi... nikoga nisam čuo jer svi pričate u isto vreme. Pa kamo? Pa niko ništa pametno nije rekao, brate. Niko ništa. Pa da, a Pečurka gde je? Pečurka ono, Dživ Džumas čisti, jel? Dživ.